Dragi moji prijatelji, dobroveče. Evo mene ponovo i ponovo i ponovo. Sad sam malo podesla kameru, pa sam možda malo i, što bi rekla deca, izerena. Malo sam digla ovaj stalak. Ja sam se večeras uključila, htela sam da vam nešto pričam o Bebi Eferi, da vam pokažem neka dokumenta, ali to ću ostaviti za sledeći put. Ovo sam večeras rešila da uradim nešto malo drugačije. Vi znate da ja imam neiscrpnih ideja i da mojim idejama nema kraja. To je tako jednostavno, neki ljudi su tako i to je tako. Postakla me jedan članak iz novina koji ću vam posle pokazati i pročitati, a sad ću vam ga samo ispričati. Ne članak, nego priču kako jeste, pa ćete onda vidjeti kako se objavile novine. Ovo što ja večeras radim, ovo je jedna mrva duga koju ja odužujem ili vraćam onome ko se kod nas dobro, dobro zadužio. Mi smo se zadužili kod nje naopako. To je za našu Jelenu umetnicu koja nam je slikala murale i verovatno, neverovatno, nego će ih ove godine biti još bar jedan, dva. Znači, svake godine jedan, dva važan mural. Moramo onaj u Mitrovici što je okrečen, moramo ga na blizu mesto staviti. Imamo još planova s muralima. Znači, naša prijateljica, članica, umetnica, jedno divno biće koja je animirala jedan broj umetnika da se posvete Bebi Eferi, odnosno da nas podrže, je Jelena Damljanović Obrenović. Obrenović znači potomak Obrenovića iz Srbije i to je istina. Žena, što bi se reklo, sa dobrim pedigreom i žena koja zna šta je domovina, šta je rodoljublje i žena koja je unuka solunskih boraca i tako dalje. Ona zna šta je Bebi Efera, koliko je to važno za razvoj jedne države, jednog društva i ona je s nama odavno i dugo i nikada nije bilo dileme da li će biti još ili neće biti još. Pa smo mi dužni, odnosno osjećam moralnu obavezu, kad naša Jelena, koju mi zovemo Jeca, uđe u neki problem, da mi svi stanemo uz nju listom kao što je ona stala uz nas. Rekla sam vam da mi koji se borimo u ovoj priči, mi smo jedna vrsta porodice. Mi se razumemo i mi verujemo jedno drugo. Tako smo verovali i Jeleni. Viđamo se, družimo se, ručamo zajedno, deca se druže i tako dalje. Znači, postali smo jedna porodica i ove novine su objavile jednu celu stranu o problemu koji ima Jelena. Ovo što ću vam ja danas pričati nije toliko važno što je to Jelena. Mi ćemo izgurati tu, tu nema Boga. Vi znate kad ja kažem da ćemo izgurati, onda ćemo izgurati. I vidjet ćete da će biti happy end. Ali želim da vam pokažem kako je to živeti u državi Srbiji. Kako je to u tom tigru, ekonomskom tigru živeti. Znači, u sve poštovanje zakona, propisa i ostalo. Naša Jelena Jeca živi u Beogradu, inače je rodom iz Šapca, iz jedne ugledne porodice, rekoh, poreklo Obrenovića. Otac joj je imao svoju privatnu radnju i bio je optičar, znači naučar, u centru Šapca. Ima jednog brata i majku, otac je nažalost nedavno umro, bio je bolestan. I kad je otac umro, imovinu koju je tata nasledio je ona u dogovoru s mamom i bratom su oni to podelili. Mi smo Jelenu nagovarali, evo sada kad ti tata umre i kad naslediš to, reši svoje stambeno pitanje, pošto je ona godinama postanar u Beogradu, ali s obzirom da je ona žena umetnik, da je ona žena od velikog posla, mnogo radi, radi igraonice pod prostorima cele bivše Jugoslavije, a poneko i u inostranstvu, mnogo radi, ona sebe naziva da je moler, ali ona to tako lepo i čarobno uradi, pravi skulpture i tako dalje, oslikava. Jelena je
zarađivala lepe novce, od tih novaca je živela i od tih novaca je sebi priuštila da plaća veći stan i da živi, ajde kažem, u lepom delu Beograda, a to je Zvezdara. Dugo godina je bila u jednom stanu. Taj stan se plaćao nekih 100 evra, što njoj nije predstavljalo problem. Međutim, kad su došli Rusi i ostali mučenici u Srbiju početkom ovih zadnjih tuđih ratova, stanovi u Beogradu su skočili do 1000 evra. Ono što je bilo nekoliko stotina, sada prelazi i 1000 evra. Ajde sada ti ljudi koji su ovamo došli, možda oni imaju novaca, kao što su iz Bosne, prve izbjeglice iz Bosne, Hrvatske i ostalih krajeva imale novaca, jer uvek kreće onaj koji zakuva i onaj koji ima novaca, došli su tako i ljudi u Srbiju koji imaju novaca. I oni su mogli da plate, zbog njih su Beograđani digli kiriju. Tako je Jeleni dignuta kirija na dosta, blizu oko 1000, nevažno koliko, sa tendencijom da se povećava stalno. Mi smo je nagovarali i rekli, reši to, prodaj to što imaš u Šapcu, ili se vrati da živiš u Šabac, ili to prodaj pa kupi u Beograd. Ona je inače samohrana majka jednog maloletnog deteta. Ona je prodala nasledstvo od oca u dogovoru s bratom i majkom, to je bilo neko zemljište u centru Beograda, u centru Šapca, i dobila je dovoljno novca da reši svoje stambeno pitanje. Jer Šabac je takođe grad gde su nekretnine po prilici skupe. Tražeći stan, tražeći kuću, tražeći prostor gde će da živi, ona se odluči za jednu kuću koja se poprilično dugo prodavala u Beogradu. To je kuća koja se nalazi u neposrednoj blizini gde je ona stanovala, nedaleko, takođe isti kraj Zvezdara, znači dete neće morati menjati školu u koju ide. Njoj se to svidalo, ona je navikla na taj kraj Beograda i ona se odluči da kupi kuću koja ima 80 kvadrati, što je njoj dovoljno za njeno dete, za nju i za eventualno nekog kad dođe kod nje. Znači, solidno. Kuća je bila nova i kuća je bila nameštena sa stvarima. Naravno, njen stil i njene stvari nisu iste kao ove. Ona je to vrlo brzo premundurila, što bi ja rekla, prilagodila sebi i namestila onako kako ona želi da to bude. Uselila se puna sreće u tu kuću. Svi smo išli da se radujemo zajedno s njom. Ali, moj Mirko i ja kao stare kajle, ljudi koji su godinama kupovali i prodavali, i zidali i tako dalje, pitali smo je da li su čisti papiri od te kuće. Šta znači čisti papiri? Znači da je vlasništvo 1/1 i na parceli i na kući i da ona sutra ne bude imala nekih problema. Čovjek koji je njoj prodao kuću, neki Perica, puno ima godina, nije dete, nije onaj Perica iz onog vica Perica i učiteljice, ali mnogo liči. Perica je njoj prodao kuću u dvorištu. Znači, Perica ima dve kuće. I to jednu veliku, s put, i u dvorištu jednu kuću koju je naknadno zidao, to je ta od 80 kvadrata. Perica je imao neke planove, da li je hteo sve da proda, pa je to bilo skupo. I ovo što je Jelena kupila nije bilo zanemarljivo. Ali njoj je bilo dostupno, jer imala je tačno toliko novaca koliko je to koštalo. I ona se odluči da kupi kuću na zajedničkoj parceli sa čovekom koji prodaje. Čovek je njoj prodao suvlasništvo, odnosno prodao je kuću broj 2 na parceli zajedničkoj. Jedna struja, jedna voda, jedna kanalizacija. Rekli smo, Jelena, kako ćeš ti to odvojiti? Plac je jako mali, nešto oko 280 kvadrata. Plac je nedeljiv.
Znači, ne može se nikad jedna od druge kuće razdvojiti, zato što je to suviše malo kvadrati da bi se u planu grada Beograda to ucrtalo kao dve parcele. Pa to ispada sad ovako, da oni imaju, ajde kažem, zajednički ulaz, ima ograda, kapija, ulica je gusta, dosta uska, jako naseljena, znači tih jedno uz drugo, jedno na drugo, sve su tu kuće velike, lepe, da ne kažem vile. I vila njihova do ulice je velika, tu gde živi gazda. Ulaze na istu kapiju, koriste istu stazu, koja nije tako široka, i onda gazda ide levo u svoju kuću, a ona ide desno u svoju kuću. To je ona kupila negde u martu 2023. godine. Bila je srećna, radosna, mi smo se okupili. Odmah je ona tu sebi oko vrata namestila cveće, saksije, terasu gde se sedi, kafa pije. Gazda je imao kucu, ona je imala kucu, pa su tu nekako našli kompromis, digli neku malu ogradicu da se kuce ne sudaraju. I sve je bilo u redu do negde, mislim, avgusta meseca, kad je gazda kuću prodao drugom vlasniku. Gazda prodaje kuću do ulice i to za verovatno lepe stotine hiljada ili za lepe pare. I tu dolazi privredno društvo ili firma koja se zove Tehno Tim iz okoline Velike Plane iz Lozovika, Beša Lozovik, Mirko. Iz Lozovika, to je neko selo kod Velike Plane. Čovek, ljudi, biznismeni. Imaju oni 5-6 firmi na mami, na tati, na bratu, na mužu, bivšem, budućem, sadašnjem. Ajde, ne diram u njih, znači, biznismeni stižu u kuću do ulice. Kad su došli biznismeni, bilo let. Biznismeni, je li tako? A, Bože, ali sam počela da zaboravljam tu gramatiku. Bilo je leto. Jelena se spremala na godišnji odmor. Ona obično uzme svoje dete i decu od prijatelja ili od familije i s tom decom negde ode na neke jezera, na neke prolaske kroz Srbiju. I pozove i zamoli bivšeg muža. To vam sve govori kakva je to žena. Ona s bivšim mužem je najbolji drug. To je nešto što smo mi od nje naučili. I evo i sad vama prenosim, ni baš tako u Evropi, a da kod nas se tuku i svađaju. Eto, Jelena je bila nebeska, odnosno i sad je i ona i njen bivši muž kojeg smo mi upoznali, oni su ortaci, drugovi prijatelji, i ona njega, on uskače kad treba oko deteta i ona njega zamolila da on dođe da čuva kucu, macu, kuću, a ni ona sa ćerkom i drugaricama, ćerkinim i familijom ode na odmor. Kada je ona otišla na odmor, naranđo, da ne misli neko da je pio. Kad je ona krenula na odmor, njoj je novi gazda. Došao je neki čovek koji je sebe predstavio da je to kuća njegova. Posle će ona videti da to kuća nije njegova, nego firme, čiji je vlasnik žena od gospodina koji se pojavio. Znači, dolazi neki tip i kaže, kuća ta do ulice koju on kupio je bila ovako s polja gledano tip top sređena. Mi smo svi gledali u tu kuću kao ono, lepa je i Jelenina kuća, samo što je mala, ova je puno veća, ovo je prava, ono ozbiljna kuća u centru, nije u centru, ali skoro u centru. Jelena je na toj parceli suvlasnik, po pravilu i zakonu, prvo pravilo, bivši vlasnik kuće Perica trebao je Jeleni ponuditi prvo da ona kupi tu kuću i to zemljište i to ima, jer ona je suvlasnik. Međutim, naravno da on to nije uradio, a zaboravila sam reći da se Jelena umeđu vremenu nije uknjižila. Predala je da se uknjiži, ali to još nije prošlo, pošto katastar malo radi sa zakašnjenjem. Kad je došao taj čovjek koji se predstavio kao Jovica, on je njoj objasnio kako će ovo promenuti, ono promenuti, ne znam, fasadu, ne znam, ovo, ono. I Jeleni se to svidelo.
I ona je njemu rekla, ok, nema problema, ja odo na odmor, tu je moj bivši muž, a ti to radi, jel? Kad je ona otišla na odmor i njoj bivši muž javlja, znaš šta ima novo, oni rade, ali ne ono što su tebi rekli, nego nešto drugačije rade. Kad se ona vratila s odmora, ima šta da vidi. Dešava se nešto što po zakonu nije dozvoljeno. Kad si s nekim na istoj parceli, onda ne možeš da rondaš po toj parceli, ne možeš da zidaš, doziđuješ, da pomeraš stubove, da puštaš stubo, dižeš zidove, zatvaraš svetlost, da. Bez obzira šta i kako, treba ti uvek saglasnost od drugog vlasnika ili suvlasnika. Znači, on je bez te neke saglasnosti, bez građevinske dozvole, bez papira, dolazi čovjek, valjda iz Lozovika, možda se to tamo ne vadi i ne radi. On je došao u centar Beograda da ronda, on je sve razvalio, povadio stolariju, napravio šuta za jedan šleper izno na sredavlije, podiže nivo dvorišta u kojoj varijanti bi Jelenina kuća ostala slična sutarenu. I, naravno, ona počinje da se buni i kaže, pa nismo se tako dogovorili. Ne možeš ti meni svetlost da zatvoriš. Ne možeš ti meni da praviš to što radiš ispred mojih vrata na metar i po od mog ulaza. Kako ja na kant da prolazim? Šta se to tu dešava? On sve je razvalio i otvorio. Ona zove građevinsku inspekciju, jer on nema nikakav papir da radi na toj kući. Podsećam ponovo, vlasnik kuće je firma Tehnotim, koja se bavi tehničkim pregledom vozila iz Lozovika. Ne znam samo šta su mislili tu da rade, da li da pregledaju vozila ili da otvore neki servis za automobile, što je nemoguće. Ne može, prvo malo, a drugo, takav je prostor, ne može. Znači, poslovni prostor, poslovna firma je kupila kuću. Došla je u međuvremenu gazdarica od te firme i dovela sina jednog i rekla, moj sin će stanovati u toj kući. I njemu ćemo to prilagoditi, doće on s devojkom ovako, onako i naše dete će tu živeti. Jelena pokušava mirnim putem da im kaže, ne možete ljudi baš toliko da rondate, malo se ja pitam, bar oko ti staza, ulaza, kapija, voda, struja i ostale stvari. Međutim, oni nastavljaju da rade i Jelena zove građevinsku inspekciju. Građevinska inspekcija dolazi i zaustavlja radove i kaže, sine, nije ti ovo baš tako jednostavno, za ovo treba građevinska dozvola. Ako u roku tom i tom ne pribaviš građevinsku dozvolu, mi ćemo ti udariti kazne, zatvoriti radilište ili već šta su oni njemu rekli. Uglavnom su oni izdali rešenje da on mora prekinuti te radove. Naravno da on radove nije prekinuo, nego je uradio nešto još gore. A to je Jovica skače i nije mu jasno. Njemu nije jasno. Ja počinjem da razmišljam kao on i da mislim da li je moguće da taj čovjek ne zna šta je gradilište, a gradio je kuću u Lozoviku i Kojadi, ili je to tamo drugčije nego u Beogradu, ili on stvarno misli da je on gazda gdje god se pojavi. Uglavnom je on rekao, Jeleni, šta ti hoćeš, pustio sam te tu da prolazim, dao sam ti pravo ovoga, onoga, ona kaže, nisi mi dao ništa, ja sam vlasnik na mome, ti si vlasnik na svome, jedino što smo suvlasnici na parceli i moramo poštovati jedno drugo. Naravno, on se jako uvredio kad je došla građevinska inspekcija koja je pokušala da mu objasni da to tako ne ide, da je to Beograd, da je to grad, da ne može da ronda zida, stavlja stubove, zatvara, otvara bez dozvole građevinske. I on se na to jako uvredio i Jeleni je odsekao struju. Znači, da znaš u prevodu, da znaš struja je moja, a ti je više nećeš dobiti. Sad on neće više da bude milostiv, da je daje struju i rešava da je više ne daje struju. Nešto pretače u podrumu, prevezuje neke žice,
Uglavnom Jelena bez struje, zima, zimsko doba, razmišlja šta da radi s detetom, šta da radi s čovjekom koji ne razume ono što ona govori, koji neće da razume. Dolazi policija nekoliko puta, počinju da padaju pretnje. Kreće sila i ona rešava da se iseli iz kuće i da uzme jedan stan u blizini na nekoliko desetina metara od nje. Srećom stan bio prazan i ona, pošto nema grejanje, nema struju, nema ništa, bez struje nema života danas, ona iznajmljuje jednu garsonjeru u neposrednoj blizini i tu garsonjeru ja ne znam da li je imala 20, 25 kvadrati, plaća dosta novaca, nekoliko stotina evra mesečno. Znam koliko, ali neću da kažem na mene. Nije to bitno, to nije predmet moj. 2,5 meseca provodi u toj garsonjeri. Mi neki koji se s njom družimo i koji znamo za taj problem, koji smo je obilazili, slušali, gledali, čitali papire i znamo šta je građevina, i znamo šta je Beograd, i znamo šta su propisi. Mi smo joj pokušali pomoći i išli smo s njom u elektrodistribuciju, tamo vamo, i rešili i bacali to na šalu i na, vi znate kako ja razmišljam, i svega treba izvući pouku. Evo dobre prilike da ti sada uvedeš svoju struju i da se od njega raziđeš. Što nije fair. Što nije fair, pazite. Oni su zajedno uzeli suvlasništvo, priključak struje je nju izašao puno, nešto blizu 2000 eura, 1000 i toliko, 500, 600, ne znam koliko evra je priključak i tako da je. Ona je morala da priključi novu struju, a on je koristio postojeći priključak. Sad da bude igrao veće, on je tamo nešto prevezivao, pa sad više nije, on nema struje. Znači, razvalio je kuću, razvalio je struju. Mi uspevamo da objasnimo ljudima od distribucije, ja i ovim putem pozdravljam divni ljudi. Oni su rekli, donesite dokaz da ste vlasnik, ona je donela dokaz. Donesite dokaz da je kuća uknjižena, u međuvremenu je kuća bila uknjižena na nju i oni su izašli, uplatite sumu, pogledali teren, stavili na ulicu sat, sad su svi kod nas satovi na ulici, na banderi i uveli njoj struju. Kad je došao električar da priključi struju, naravno da ga je dotični gospodin, koga Jelena zove komšija, a ja ne, ja kažem, neidentifikovani leteći objekat koji je uletao u njen život, jer to je firma, društveno vlasništvo i uvek treba razgovarati i samo uvek sa direktorom ili odgovornim licem ili sa vlasnikom. Može i sa njim ako je zaposlen u toj firmi na nekoj funkciji ili ako je ovlašćen da pregovara sa suvlasnikom o bilo čemu. Naravno da on to sve nema. Nema prijavljenu adresu na tom mestu, nije vlasnik, jeste u bračnom odnosu, ali otkud mi znamo da li su oni stvarno u braku ili nisu u braku, s obzirom da on živi u Beogradu, ona živi u Lozoviku, ali ajde da se ne mešamo, baš nas to briga. Znači, tip je stao pred nju i rekao, pred električara i rekao, koji je vama dozvolio da vi njoj dajete struju? Kakav je to način da ona, kakav je to kabal koji ide kroz vazduh? Ne može. Prelazi preko moga dvorišta. Ne može. Međutim, elektrodistribucija je bila neumoljiva i uporna i rekla, ba to mi radimo tako, to su naši propisi u ovoj zemlji, ako ti se nešto ne sviđa, idi tamo. I išao je on tamo i pravio probleme. Što se je dali struju? Šta će njoj struja? I tako da. Međutim, ona je struju dobila. To je bilo neposredno pred Novu godinu. Kad je ona dobila struju, mi smo svi imali praznik. Nismo naravno išli kod nje, bila je nova godina, ba par dana, 2, 3 dana pred novu godinu. Ona se vraća kući, napušta tu garsonjeru da je više ne plaća i odmah kiti jelku i vraća život u normalu i kaže, napokon imam struju. I ona se tu raduje. Trajalo to jedno vreme, zaboravila sam reći, kad je on njoj isključio struju, a ne ferma ovo što je
uradila građevinska inspekcija, on ne ferma, on nastavlja neke radove. Jelena odlazi i podnosi tužbu protiv njega za ometanje državine ili za ometanje upotrebe svoga vlasništva. To je neka tužba koja bi i po zakonima države Srbije trebala da se završi u roku godinu dana. Znači neki brzi hitni postupak, neko ti ne da uđeš u kuću ili ti ne da da izađeš iz sobe, pa eto rok je godinu dana da te niko ne ometa u korišćenju svoga poseda. Jelena podnosi tužbu, uzima vrsne advokate u Beogradu koji su joj rekli šta je njeno pravo, kako to ide, šta to ide i advokati uspeju da vrlo brzo izvedu tri ročišta od momenta tužbe i da sud odredi privremenu meru, odnosno da dođe sudski veštak i da izađe na teren da konstatuje stanje. U međuvremenu, tip NLO pokazuje policiji ili već kome ko je dolazio da on ima građevinsku dozvolu. On je u međuvremenu dobio građevinsku dozvolu. E sad, i mi nešto znamo, nešto je Jelena rekla, nešto znaju advokati. Evo da kažem i ja vama, u Srbiji postoji nekoliko vrsta građevinskih dozvola. Mi ih zovemo mala građevinska dozvola i velika građevinska dozvola. Ako želiš da izvodiš u nekom stanu ili u nekoj zajedničkoj parceli male radove, kao što je krečenje unutri, kao što je provlačenje nekog kabla ili kao što je spuštanje plafona u sobi i tako dalje, ti u stvari nikom ne smetaš. To se jako lako na šalteru dobije. Platiš ono takse dokumenta, imaš vlasništvo i idi radi. Međutim, ako hoćeš ozbiljne radove napolju da izvedeš, naročito one na parceli, zato treba ozbiljna građevinska dozvola i obavezna saglasnost suvlasnika. Jelena i mi smo se začudili otkud njemu građevinska dozvola kad on nije tražio saglasnost suvlasnika. A umeđu vremenu stižu majstori, mešalice, ronda se, liju se stubovi, radi se tu svašta nešto. Jelena je onda preko svojih advokata i suda saznala da je to mala građevinska dozvola i da tu nisu pobrojani oni radovi koje on izvodi. On ima dozvolu, ali ne za one radove koje on izvodi na toj parceli. Naravno, dolazi opet policija par puta, padaju pretnje i tako dalje. Izlazi izvršitelj negde, mislim iza nove godine, nemojte me držati za reč, ili neposredno pred novu godinu, nemojte me držati za reč, uglavnom nedavno, izlazi sudski izvršitelj kojem on prvo ne da uđe, ko si ti, ko tebe poslo, pa onda kad je sudski izvršitelj ušao, a evo ja opominjem i izvršitelja i sve koje ovo gledaju, da s tim čovjekom se nema šta pričati. Trebala je da doći policija i da ga skloni odatle. Ko je on u toj priči? Nije prijavljen na toj adresi, nije vlasnik, nije firma, ne radi u toj firmi, šta on tu radi, šta se tu dešava. Ali ajde. Izlazi sudski izvršitelj i kaže njemu sledeće. Gospodine, vi ste, ovo je pravno lice, nemojte to da radite, možemo da vam napišemo ozbiljne kazne. Kazne za tako nešto su milionske. Molim vas, do 16. januara, to je sutra, do 16. januara, to je sutra, da ovaj šut s kojim ste zagradili sve po dvorištu, ovaj šleper šuta, da očistite, iznesete, da srušite ove stubove koje ste podigli i da se držite te vaše građevinske dozvole male koje su dobili, inače pod pretnjom izvršenja to više ne smete da radite. Sutra je rok istekao, on je od svega toga, čini mi se, odsekao neke stubove, šut nije odneo i ništa nije drugo uradio. S tim da je sudski izvršitelj rekao, to jest naložio Jeleni kao suvlasniku, kao poveriocu, kao suvlasniku, ukoliko firma Tehnotim do sutra u 11 sati ne očisti gradilište, parcelu i sve to što treba, u toj varijanti ta obaveza prelazi na Jelenu, da Jelena preuzme
da ona to uradi u ime suda i izvršitelja, a sud će te troškove bagera, kamiona, radnika i tako dalje prikačiti uz one sve troškove koji će se sutra eventualno njemu prepisati. Sutra je utorak. Ići ću i ja tamo. Idem da pomognem nekome kome pomoć treba. Idem da kuvam kafe, doći će ljudi, doći će kolica, doći će policija, doći će izvršitelji, doći će novinari, doći će moj Mirko, doći će još neki prijatelji, roditelji, doći će familija, doći će drugari. Idemo da budemo zajedno, da se držimo zajedno i da vidimo ko je jači. Da li je jača država sa svim svojim rešenjima i izvršenjima, ili je jači jedan lokalni mangup tamo negde iz nekog pržog grnca koji je stigao u Beograd i rešio da zavede svoj život, svoj fazon i svoju pravdu. Mi se s njim mnogo ne bavimo, a možemo da se bavimo. Nije problem saznati sve. Mi nećemo da idemo tim putem, nećemo ako ne moramo. Znači, nemamo primedbe ni na građevinsku inspekciju, ni na sud, ni na sudskog izvršitelja. Ali, desilo se nešto drugo posle odlaska izvršitelja koji je izdao taj nalog, tip NLO zatvara Jeleni vodu. Znači, seko, dobila si struju, a sad više nemaš vodu. Znači, Jelena ostaje bez vode. Mi, njeni prijatelji, ja joj kažem, dođi kod mene. Dođi kod mene u rumu, ima mesta i za tebe i za tvoje dete. Dok ne dođe voda, ne moraš ništa plaćati, ni grejanje, ni kuvanje. Dođi kod nas. Međutim, ona kaže, ne, voda me neće isterati iz moje kuće, ovo je moje nasledstvo. Ja sam jedva dočekala da imam svoje. Ja ću u balonima nositi iz radionice gde radim svaki dan sebi vodu i tražit ću drugu vodu. Otišla je u vodovod i tražila je od vodovoda vodu da dobije novi priključak za vodu. Vodovod kaže 110.000 ili 1.000 eura priključak plus da imaš na to saglasnost od prethodnog vlasnika. Ne možeš ti doći tamo i reći je voda je moja. Ko je vlasnik vodomera? Vlasnik vodomera je mama, pokojna baba od pokojnog, ne pokojnog, Bože prosti, od Perice koji im je prodao kuću. Gde naš babu? Nigde. Kako je da dođe od pokojne babe do mene kupca tako što mora prvo Perica dati saglasnost pa onda ide ovamo. I to nije problem. Ali, problem je gde je voda? On je zatrpao dvorište, ti sad više nemaš pravo da kopaš. Ne znaš ni gde su priključci. Izašao je vodovod na teren, konstatovao, pošto ima šaht blizu kapije, jedan, drugi je duboko u dvorištu. Da li je Perica kad je doziđivo tu kuću uzo iz dvorišta, da li je uzo iz one kuće pa preno u ovu, ili je novi vod vuko od ulice? Kaže, vodovod vode ima do šahta. Mi tu završavamo priču. Ovo dalje je vaše. Čekajte ljudi, ali ja nemam vodu. Kaže policija, niko nema pravo da ti zavrne vodu. Čekaj, ali ja nemam vodu. Pa ne možemo mi, gospođu, ići u šaht da vam odvrćemo vodu. Gde je šaht? Nema šahta. Sve je zatrpano šutom. Jelena nema vodu. Ona pokreće jednu akciju preko interneta i poziva prijatelje da joj donose vodu. I pojavljuju se ljudi sa balonima i flašama. To je više bio performans, naravno, da se vidi kako se živi u centru Beograda bez vode. Povodom toga stižu i novinari. I danas izlazi tekst koji je na celoj strani kojem piše Ćerke i ja živimo 10 dana bez vode. Firma Tehno Tim Šajković izvodi radove, kako tvrdi naša sagovornica, uprkos zabrani građevinske inspekcije. I ona tu ukratko u ovom tekstu opisuje sve ono što se njoj desilo. Pored ovih novina, ovo izlazi na internetu, izlazi i u drugim novinama,
Najavljuju se i druge novine i televizije se najavljuju, ali ona nema vodu. 10 dana nema vodu. Došao je NLO, zavrnuo i rekao što si pila, pila si. Više vode nema. Posle toga, to je bilo evo pre 10 dana. Sutra, kad se otrpa, ljudi iz vodovoda i ostali iz infostana, iz infostana su rekli nikakav problem nema da bude jedan vodomer, a dva potrošača. Kao u stambenoj zgradi, ima jedan vodomer, a možda 15 potrošača. Račun se deli po sistemu broja članova domaćinstva. Ali, gospodin Tehnomont ili gospođa Jasmina, vlasnica iz Lozovika, je ceo račun i ceo sat kad je kupila tu kuću prebacila na svoju firmu. Sat i račun su na Tehno timu. To znači sledeće. Da su oni ova 3 meseca od kad su se uknjižili plaćali Jeleni vodu i sad su joj uveli restrikciju, ti nama nisi plaćala. Nikad, nikoliko, ni da je ona to uradila, oni to nisu znali. Odnosno, Jelena nije znala. Rekla mi je da će im se obratiti sa zahtevom da joj isporuče ovaj račun, sumu, koliko ona njima duguje za vodu i ona hoće to da plati. Ovaj infostan je rekao da donese Jelena ugovor i da će oni skinuti deo vlasništva nad vodomerom i izdavaće 2 računa. Je posle toga, posle pokretanja cele mašinerije, ljudi, institucija, policija, hitni službi, odnosno hitna služba vodovoda, ne mislim na hitnu službu doma zdravlja. Znači, kad je on zavrdao vodu, ima dežurna u vodovodu, odmah se to zvalo. To je bilo negde praznik iza nove godine, jel, neko bio drugi, treći, tako. Pa nije bilo ni radni dan, znači nema vode, Božić, nema vode, gotovo. Izašlo je u nojnama. Mi sutra idemo kod Jelene da vidimo šta će se sutra desiti. Da li će dozvoliti gospodin NLO da dođu bageri i mašine i da se taj šut iznese, da se može proći. Ovde ima jedna lepa slika, vidite, Jelena stoji u dvorištu, vidite kako to izgleda, kako to izgleda, to je uzem prostor, ovo zeleno iza leđa, to je njeno. Njen deo, a ovo vamo što se ronda, ovi stubovi, to je to. I taj čovjek je majstor, ja se njemu divim, evo ovim putem mu izjavljujem divljenje. On je uspeo od onako divne kuće da napravi ništa. Znači, ovo je stvarno majstorstvo bilo, kuća bila sasvim okej. Okay. Ali aj, svako ima svoj ukus, rekao đavo i seo u koprive, jel? Tako to ide u životu. Nemamo pravo u to, kaže, o ukusima ne raspravljaj. I nećemo raspravljati. Ja sam danas rešila ovo vama da ispričam. Ne znam da li je to vama zanimljivo ili nije, ali jako je važno da se zna. Znači, ovaj put, Ana Pejić stavlja akcenat, da su institucije u Srbiji uradile sve. Ovaj video posvećujem ovima koji vode te službe, vodovod, elektrodistribuciju, policiju i ostalo. Uradili sud, sudski izvršitelj. Sve su uradili, do duše vitlali su ih advokati. Dobri advokati su iznajmljeni, koji su ih vitlali, koji su mnogo plaćeni. Mnogo su plaćeni. Nadam se da će se to do kraja završiti kako treba, da će NLO i njegova firma isplatiti sve troškove koje su drugom napravili dolaskom iz svog sela u ovaj grad. Ja se, eto, duboko nadam da će se to završiti onako kako treba da se završi. Sutra će možda doći ovi iz vodovoda, ne znam, možda će se ta šahta otvoriti, možda će se dešifrovati ti ventili koji ide na koju stranu. Šta ćemo sutra uraditi? Ja ću vas obavestiti jednom u sledećem videu, ću vam reći kakvo je stanje i dokle su došli. Često puta sputavamo i Jelenu i
njenu porodicu i prijatelje, polako ljudi, sve je puno naboja, svađa je svuda na sve strane. Ali sa tako nekim ljudima čovjek gubi živce i jednostavno ne možeš ti sa njim, on te ne čuje, on te ne vidi, on sprovodi svoju pravdu. Voda ti se kaže smrzla, zato nemaš vode, niti se voda smrzla, zavrno je vodu. Struju ti ja nisam zavrnuo, tvoj muž je pokido žice. Sam sebi pokido žice pa odeš u privatan stan 2,5 mjeseca. I ostale budalaštine. Čovjek koji puno priča, a ružno govori. Eto, to vam je ona najgora vrsta ljudi, a to su oni koji ne znaju da ne znaju i kojih se treba kloniti. Od mene toliko danas. Ja pozdravljam našu Jelenu. I mi ćemo ostati uz nju, nek bude šta bude i nek bude kako bude. Ona mora vodu dobiti i uživati u svojoj divnoj kućici koju je pošteno kupila i koja je 1/1 njena. Znači, ona se samo nalazi na svojoj imovini koju je kupila od svoje dedovine. Eto, toliko od mene danas i živi meni bili. Kakve veze ovo ima s Baby Aferom? Ima! Ima, zato što je Jelena slikala predivne murale o otetim bebama, zato što je Jelena veliki borac za otete bebe i zato što Jelena zna šta je država, šta država treba da uradi i zato mi od nje puno toga učimo. Eto, ako sam mogla da i vama podelim ovo što smo mi od nje naučili, ona je borbena, ona se ne da, ona veruje u ljude, ona veruje u državu, ona veruje u institucije, ona veruje u onog čega policajca kad dođe. I eto, dobro su uradili. Sve sem tog pojedinca koji je rešio da sprovede svoje zakone džungle i svoje zakone pravde. Ako i pustimo, oni će to uraditi. Ima jedna kineska poslovica, kaže, ako ga ne zaustaviš, ode on gde je krenuo, a nije krenuo na dobro mesto. Zapratite, podelite, uplatite koji dinar. Htela sam danas da vam pričam o jednom veštačenju koje smo danas naručili, ali bit će to brzo gotovo za nekoliko dana, pa se ja javim opet. Živi bili, pozdrav, dragi moji.